da li verujete u vampire. U mojoj porodici postoji tradicija verovanja u njih. Postoji priča koja se prenosi sa kolena na koleno i zbog koje su moji preci bili duboko religiozni ljudi. Deda je stalno pričao kako je njegov deda, a moj čukundeda Jakov, imao susret sa vampirom. Kako je jedva ostao živ i kako je pomogao da ubije onog koji je već bio mrtav. Jakov je odrastao u Kisiljevu. To je malo mesto na severoistoku zemlje. Rođen je 1808. godine u zemljoradničkoj porodici. Imao je 3 sestre i 2 brata. Leta 1825. kada je Jakov imao 17 godina, u selu su počele da se dešavaju veoma čudne stvari. 10 ljudi je umrlo od nepoznate bolesti, koja je trajala svega 1 ili 2 dana. A kako su ljudi u to vreme bili mnogo religiozniji nego danas, ispovedali su se pred ispust duše. Svi preminuli, od prvog do poslednjeg, su svešteniku i rodbini govorili istu stvar, da ih je noću neposredno pred smrt posećivao Peter, koji ih je davio i govorio im da će umreti. Pitate se, ko je Petar? Petar Blagojević je bio njihov komšija. Pošten, dobar, radan, bavio se stočarstvom, ljudi u selu su ga voleli. Međutim, sa Petrom je postojao samo jedan problem. On je bio mrtav. Umro je početkom avgusta te 1825. pre nego što su ostali počeli da se razboljevaju i da pričaju kako ih on noću davi i govori im da će uskoro biti mrtvi. Lekari koji su ih pregledali nisu mogli da ustanove bilo kakvu bolest. Fizički je sa njima sve bilo u redu, ali su zato psihički bili u jako lošem stanju. Bili su preplašeni, van sebe od straha, dok su govorili kako Petar dolazi po njih. Pričalo se, koga Petar poseti na leto, taj zimu neće dočekati. Sujeverni i preplašeni, ljudi u selu su svašta pričali, a noći su provodili u grupama kako bi štitili jedni druge od mrtvog Petra. Nije im bilo jasno šta se dešava. Petar je sahranjen po pravoslavnim običajima uz prisustvo sveštenika, rodbine i prijatelja. Pitali su se zašto ih onda proganja i zašto ubija ljude po selu. Nisu svi verovali da je tako kao što se priča. Nekolicina je smatrala da su to gluposti i izmišljotine dokonih seljaka. Nažalost, neki su to platili glavom. Pričao je Jakov jedno toplo septembarsko popodne. Jakov je otišao sa stricem Stanojem na drugi kraj sela. Odveli su 2 vola kod nekog prijatelja koji ima krave i zadržali su se. Jakov je želeo da se vrati nazad pre mraka, znao je šta se priča i plašio je se. Nije mu bilo sve jedno. Međutim, Stanoje nije verovao u to. Ispijajući čašicu za čašicom rakije, odmahivao je rukom i govorio kako se ne plaši mrtvih, već samo Boga. Ne brini, bratanac, ja ću da te zaštitim. Ako se Petar pojavi, zadavit ću ga ovim golim rukama. Govorio je zajedljivo. Zadocnilo je. Mrak je već uveliko pao. Volove su ostavili i uputili su se nazad, drumom koji vodi kroz šumu. Govorilo se u to vreme da je Stanoje jedan od najsnažnijih ljudi u selu, a i šire. Visok, širokih ramena, ogromnih šaka i gustih brkova. Sa njim se niko nije zavađao. Imao je Jakov to na umu dok su koračali kroz šumu. Da ako zatreba, ako se Petar pojavi, Stanoje zaista može da ih zaštiti. Nikoga nije bilo na drumu u to doba. Svi su bili po kućama, sedeli su u grupama u mraku i čekali jutro. Koračali smo drumom, sami, samo stric Stanoje, ja i pun mesec na nebu, govorio je Jakov. Mesec je obasjavao krovove kuća pored kojih smo prolazili. Čuli smo cvrčke, sove i vukove. Mogli smo da čujemo šumu, lišće, vetar i grane, ali u jednom trenutku sve to prestalo. Nastala je mrtva tišina, kao da je nastupilo gluvo doba. Bili smo na pola puta do kuće, kada sam čuo nekog ili nešto kako trči kroz šumu. Čuješ li ti ovo, Stanoje?
Šta si se uplašio, Jakove, kao da prvi put ideš kroz šumu, pa ne znaš da je puna lisica, vukova i ostalih zveri. Imao je pravo, samo što taj zvuk nije prestajao. Zver bi nas ili napala ili bi otišla dalje, a ovaj zvuk nas je pratio. Zvuk trčanja kroz šumu, krskanja grana i gaženja po lišću. Čujem ga prvo sa leve, pa potom sa desne strane druma, kao da kruži oko nas. Izašli smo iz šume i stigli do raskršća drumova. Jedan put vodi ka našim kućama, a drugi ka brdu na kojem je groblje. Tada smo čuli isti zvuk, ali ne oko nas, već iznad. Pogledao sam na gore i video kako nešto trči po krovovima kuća, ali to radi takvom brzinom da ne mogu da raspoznam da li je zver ili čovjek. U blizini je bila štala, a konji su divljali u njoj. Bili su uznemireni i uplašeni. Oni se retko uplaše drugih zveri, a sada je izgledalo kao da pokušavaju da pobegnu udarajući u ogradu štale. Prepao sam se, ukočio strah, ostao sam ukopan i nisam znao šta da radim. Stano je pokušao da isprati odakle zvuk dolazi, ali nije uspjelo. Sve se prebrzo dešavalo. Uhvatio me za ruku i rekao: Jakove, ako nas napadne, ja ću da ga zadržim, a ti beži, trči koliko te noge nose, trči i ne osvrći se. Srce mi je jako udaralo dok sam se osvrtao pokušavajući da odredim iz kog pravca čujem to jezivo trčanje. Potom je zvuk usporio i mogao sam da ga odredim. Pogledao sam u pravcu jedne kuće i na krovu video siluetu nečega. Stajalo je na dve noge i savijeno u leđima gledalo u našem pravcu. To nije bila zver. Video sam odeću na njemu. Svega koji sekund je bilo nepomično posmatrajući Stanoja i mene, a potom je krenulo ka nama. Skočilo je sa krova i brzinom vuka trčeći na dve noge jurilo u našem pravcu. Tada me je Stanoj odgurnuo i viknuo: beži, Jakove! Potrčao sam u pravcu kuće i nisam se osvrtao. Potom sam čuo Stanoja kako vrišti, kako urla, kako zapomaže, kako zove u pomoć. Čuo sam i tu stvar kako ispušta neke zvukove koje do tada nikada nisam čuo. Trčao sam, a znao sam da je mnogo brže od mene, da će me stići u sekundi ako reši da krene za mnom. Bio sam blizu kuće kada sam ga čuo kako trči oko mene, kao da kruži oko plena i igra se sa njim. Mogao sam da vidim kućni prag i počeo sam da vičem, da dozivam oca i braću u pomoć. Tada mi je skočilo na leđa, uhvatilo me za vrat i davilo me. Nisam više mogao glasa da ispustim. Pao sam na travu, leglo je preko mene i poderalo mi košulju. Steglo me je takvom silinom da sam počeo da gubim svest. A onda sam čuo pucanje, pa drugi, pa treći. Nakon trećeg pucnja, osjetio sam olakšanje, a stvorenje je otrčalo u šumu. Otac i braća su me čuli, izašli su i pucali u nadi da će ga uplašiti. Srećom, pucnjevi su ga oterali. Potrčao sam ka njima i uletio u kuću ko bez duše. Sve sam im ispričao, dok su mi se otkuce i srca mogli vidjeti preko košulje. Nisam mogao da im kažem koga sam ili šta sam video, ali sam bio siguran u jednu stvar. To nije bila zver. Pitao sam ih: jeste li vi nešto vidjeli? Da li je to bio Petar? Pogledali su se i odmahnuli glavom. Nisu znali da mi kažu. Bio je mrak. Nisu vidjeli. To veče nismo smeli da se uputimo da tražimo Stanoja. Kada je svanulo, pronašli smo ga na raskršću, mrtvog na drumu. Poderane košulje, modrog vrata i otvorenih očiju u kojima više nije bilo života. Samo strah i smrt. Stric Stanoje je bio 10. žrtva. Selo je bilo okovano strahom i strepnjom. Ljudi su postajali besni i nerazumni. Jednog jutra, pola sela je se skupilo, raspravljalo se šta dalje raditi i kako delovati. Jedan je uzviknuo: Petar je imao ženu, idemo kod nje, duguje nam odgovore na neka pitanja. Uplašeni, neispavani i besni, uputili su se ka kući Petrove udovice. Bezumlje ih je obuzelo, bili su spremni na sve. Srećom,
nisu je zatekli kući. Koji dan ranije napustila je dom i otišla iz sela. U tom trenutku niko nije znao kuda se uputila, ali pre nego što je to učinila, familiji je ispričala šta joj se dešavalo i zbog čega je morala da pobegne. Pričala je da joj je u snove dolazio njen pokojni muž Petar, da je zahtevao da mu na grob odnese nove opanke i košulju, jer je stare opanke pohabao vršljajući noću po selu, a košulju iscepao daveći ljude. U početku je mislila da je to samo košmar, da se um igra sa njom koristeći njenu tugu, bol i strah protiv nje. Međutim, nakon što je dve noći za redom sanjala Petra i nije mu odnala šta je tražio, treću noć joj je u snove došao besan, krvavih očiju i šiljatih zuba. Pričala je da je i nju počeo da davi, da joj preti da će biti sljedeća ukoliko mu odmah istog trena ne odnese opanke i košulju na grob. U snu je osjećala kako gubi vazduh, kako Petar uzima život iz nje. Gotovo ju je udavio kada je se trgla iz sna. I dalje je osjećala njegove ruke na vratu, a njene ruke su bile modre iznad šaka kod zglobova. Za njih ju je Petar uhvatio u snu dok ju je pretio i zahtevao da ga posluša. Istog trena je ustala i odnela mu na grob šta je tražio. Ujutru kada je svanulo, ponovo je otišla do njegovog groba, a tamo nije bilo ni košulje, ni opanaka koje je ostavila pre svega nekoliko sati. Tada je znala da mora da napusti selo. Znala je da će ljudi tražiti i da će postavljati pitanja, a ona neće imati odgovore na njih. Govorila je da se plaši Petra, ali da se mnogo više plaši ljudi iz sela i onoga što bi oni mogli da joj učine. Taj dan je doneta odluka da se Petrov grob otkopa. Odlučeno je da seoski starešina, sveštenik, doktor i još nekoliko muškaraca ujutru sa prvim zracima sunca odu na groblje i otkopaju grob. Tako je i bilo. Taj dan se navršavalo tačno 10 nedelje od Petrove smrti. Morao sam ja da pođem. Želeo sam. Toliko sam dugovao stricu Stanoju. Dao je svoj život da bi spasao moj. Prenoćili smo u crkvi, a ujutru se svi zajedno uputili na groblje. Poneli smo lopate i jašove. Neki su poneli ikone, a moj otac Radoš poneo je veliki glogov kolac. Kada smo otkopali grob i otvorili sanduk, videli smo Petra kako spokojno, kao da spava, leži u njemu. 10 nedelja nakon njegove smrti, telo mu je bilo netaknuto. Nije se raspadalo, nije zaudaralo, nije bio čak ni bled. Primetili smo da su mu opanci bili pohabani, prašnjavi i blatnjavi, iako je sahranjen u novim. Pantalone su mu bile pocepane i izgužvane, a košulja čista i bela. Imao je tragove krvi na ustima, a ruke su mu bile prljave. Ljudi su se pitali, šta sada da radimo? Sveštenik je prišao grobu, prekrstio se i rekao: po starom narodnom običaju i verovanju, uništenje vampira i ubijanje onog što je već mrtvo čini se uz molitvu, kađenje i probijanje glogovim kocem u grudi nečista. Ne znam, braćo, šta da očekujemo. Ne znam ni šta ćemo videti, ali imajte vere i ne odustajte. Opstanak sela je u pitanju. Potom je započeo molitvu, svi smo se prekrstili, a moj otac Radoš je prislonio kolac na njegove grudi. Držao je kolac obema rukama, a komšija Stevan, koji je bio kovač, prišao je sa velikim maljem u rukama. Nacentrirao je i sve snage udario maljem u glavu koca. Kada je kolac probio njegove grudi, Petar se probudio i uz demonske krike, izbečenih očiju i zuba, rukama uhvatio kolac pokušavajući da ga izvadi. Troje ljudi je leglo na kolac. Okretali su kolac levo desno, a iz njegovih grudi je šikljala ogromna količina sveže vruće krvi. Petar je urlao, penio, pokušavao da ih dohvati, ali nije uspevao. 2 minuta je trajala borba. Sveštenik je izgovarao molitvu i kadio. Neki su pobegli, a ja sam skočio da koliko toliko pripomognem. Nakon ta 2 minuta Petar je posustao. Toliko krvi je bilo u sanduku da je njegovo telo gotovo plutalo u njoj. Kada je krv prestala da curi iz njegovih grudi,
Tada je i Petar prestao da se pomera. Nismo bili sigurni da je kraj. Smatrali smo da nije dovoljno što smo ga probili kocem. Izvadili smo ga sa sve sandukom iz groba i spalili do pepela. Potom smo taj pepeo odnali do reke i prosuli ga. Zbog svega što se dešavalo, za naše selo je se pročulo daleko, a ljudi dugo vremena nisu smeli ni da prođu njime. Još nekoliko noći skupljali smo se u grupe i tako dočekivali jutra, ali ništa se nije dešavalo. Nakon što smo Petra proboli kocem i spalili njegovo telo, umiranje u selu su prestala, a nešto slično nikada više nije viđeno.